Recite nam kako ide setva i koliko ćete zasejati pod hlebnim žitom ove godine? Pa ja sam izda posejan 10 jutara, ako stignem. 5 sam, 5 će biti posejano danas. Ja sam nabeđeni seljak sam. Šta to znači? Pa tako što nisam bio seljak. Kad je tata mi umro, onda sam otuo seljake. Recite nam kako ide setva na ovoj parceli, rekao ste da teško. Pa teško ide, zašto ne mogu da je usitnim. Ne mogu te buse da usitnim, nema se u čim. I da imam se u čim, teško je to. Taka je to zemlja, ljuta. Ali dobro rodi. Dobro rodi. Šta je bio, ovde je bio kukuruz kao predusar? Kukuruz. Što znači da poštujete plodored? Pa, jedne godine kukuruz, jedne žito. Radi korova. Da li su to... Mada ovde je bilo sa dve godine kukuruz na kukuruze, znaš. Sad bi treće ne bi valjalo. A da ne bilo je one bube, a sad nema je. Ali šta ja se bojim, šta znam, možda šta će biti. Recite nam, da li su kukuruz i pšenica jedine kulture koje sejete na vašim njivama ili su još neke kulture zastupne? Sejao sam i soju, sam sejao, sejaću i ovaj... Na proleće sejat soju opet, ili ne vredi se kukuruz na kukuruz i žito na žito, ne mogu da stignem eto sad. Sreća ova godina izuzetna je, znaš. Inače, da nije ovaka, ne bi to bilo posejano. Rekli ste nam da mašine nisu vaše, retko ko bi se prihvatio da ovde seje pšenicu? To, pa ne bi niko to teo da seje. U to. To niko ne bi teo. Nego što je jedino što je moja mašina, pa... Inače, da nije moje, nema. To, ko bi se primio to da radi. Jedno kum kiflica, on bi to možda posejao mi. Inače, niko drugi. U to je... Svi begaju od toga, se ne iskrlja mašina. Evo, bio je kukuruz na ovoj njivi, zadovoljni ste prinosom? Jao, ovaj god nema kukuruza, samo ni pošto taj kukuruz neće biti. Ni sad već je ni pošto, i posle bit će ni pošto. Koji žito je? 7-8 dinara, 7-8, koliko je slavnic platio? 8 dinara, a sve je otišlo, vidiš, gore. Nafta, koliko je puta ošla gore. Šta ja na tom žitu imam? Ništa. I na tim kukuruzom mi ništa nećemo imati. I to ko više daje na sušenje, šta će od toga biti, ne znam. Spomenuli ste naftu, verovatno je na ovako teškom zemljištu i potrošnja nafte mnogo veća kada se obavlja rad. Pa znaš šta je tu operacija, oranje, pa drljanje, pa tanjiranje i opet ništa nisam uradio. Prvo uzorati, pa drljati, pa tanjirati, pa... Ja ti kažem da nije moja mašina opet... To mi niko ne posije. Ako nemaš svoj alat i svoje, to niko ne bi radio. Spomenuli ste i cene, nezadovoljni ste cenama svih ratarskih kultura. Pa ja mislim da... Ministarstvo, šta kažete za njihov odnos prema poljoprivredi? Pa ja mislim da niko o nama i ne vodi brigu. Baš i brige, da li koliko ima posejano, koliko nema. Gospodja Dulić, ko je za nas podređen, ja ne znam. Nikoga brige. Zemlja se svakako mora obraditi, ne može ostati u parloku. Pa to je, kako da je ostavim? Da je ostavim, šta će sam onda uradio? Jedino, koji to, taj kukuruz, ja ti kažem, sad će biti nipo, što taj kukuruz neće biti. Kad ga ima, rodilo ga je, koju žitu. A oni kad vide da je ima, oni cenu ne dižu, a njini repromaterijali, kad dođeš da kupiš za prskanje i to je, da padneš u nesvest. Pšenicu niste uspeli da zasejete u optimalnom agrotehničkom roku, ali to ne znači da u danima koji slede nećete uraditi taj posao. Pa to oni govore optimalni rok. Pa šta žito možda seje do Svetog Nikole? Nema to, to nema... To oni kažu, oni za milj dan. Pa ko možda stigne za milj dan? Onda je optimalni rok. Ko možda? Može ko je imao soju, ja nisam ovaj godin imao soju, ko je imao soju, pa skino soju, pa... Šta smete žito? Ništa to ne smete. Kažu da će rod biti nešto manji. Pa kako neće biti rod manji? Vidiš kako je to. To treba da bude ko što je ovde sitno. A kad ti njega seješ u te džomburine, samo to će izmrznuti, to će se prosuti, bit će to opet u redu. Važno je samo se što pre uradi. Pa da.